veče. Dobro veče, s kim razgovaram? Halo, halo? Halo, da li se čujemo? Čula sam vas malo pre, ali sad vas nema. Halo? Halo? Čujemo se, ko je sa nama? Izvolite. Daco, dobro veče, Daco, dobro jutro, kako god, bitno da je dobro. Dobro veče, pozdrav za sve vas. Hvala. Pozdrav. Hvala. Pozdrav za Anu, za Sandu, za publiku. Šta reći, znači, samo reći pohvale za Sandru. Meni je ona super bila, znači, i tako treba i da nastavi i dalje, da se bori. I Anči mi je isto bila super. Hvala vam. Znači, ne treba nekako u javnost doći preko kreveta kao što su pojedine dolazile. Tako je. I to je to. Sve reći pohvale i htela bih da stupim sa Sandom u kontakt, samo ne znam kako. Pišite ju na Instagramu. Pišite mi na Instagramu, slobodno. Važi. Je li imate neko konkretno možda pitanje za Sandru? Ne, samo sve reći pohvale, ne, ništa, znači. Hvala vam najljepše. Hvala vam najljepše. Pišite mi slobodno na Instagramu. Ja sam poznata po tome da ja odgovaram, ajde ako ne u 90%, ujedno 60-70% slučajeva poruka na Instagramu, jer mislim da ljudi koji su odvojili malo vremena da ili pošalju lepu poruku ili pošalju SMS za mene glasajući tamo, da ako ništa drugo su makar zaslužili da odgovorim na poruku. Tako da, slobodno mi pošaljite poruku na Instagramu, potrudit ću se da odgovorim. Eto, hvala. Hvala puno, hvala na uključenju. Sandra, kratko da prokomentarišemo, da li si iznenađena koliko imaš poziva i poruka podrške ove godine? Čini mi se da posle sezona 4 nisi osvojila toliko simpatije naroda. Nisam, slažem se. Velika razlika. Apsolutno, velika je razlika. Negde su, znamo šta je bilo u četvorici, neću uopšte to da se vraćam više na to, muka mi je o te priče. Ne znam, mislim da sam i, nažalost, zahvaljujući priči koja je bila, opet kažem, nažalost. Da. Ali negde su, zahvaljujući tome, ljudi videli neku moju drugu ličnost. Znaš, videli su... Da li je dovoljna jedna sezona da čovjek pokaže sve svoje kvalitete i opet i mane? Da celokupno svoja njegova ličnost dođe do izraza. Znaš kako, u zavisnost, zavisi. Znaš, to sve kako se poklapa, ono, kockice, zvezde, da li te mune, june, ili te sreća neka hoće, ili te neće baš, ili te se baš zadesi, ono, da se upropastiš načisto. Ili nemaš priliku da pokažeš možda ni dobro, ni dobro. Ili možda nemaš priliku, ili te je strah, ili, na primjer, gomila ljudi koja nikad ništa nije komentarisala, nego sedela za stolom svih 10 mjeseci, ima strah od toga da se javi, da kaže nešto, pa propusti svoje šanse, prilike i ostalo. Da. Tako da, mislim da možda jedna sezona nije dovoljna da se upozna kompletno jedna ličnost. Zato što tu su određene priče, vezati za te priče, to je to. Onda sljedećeg godina dođu neke nove priče, da li su bolje ili gore, ili tužnije, ili veselije, onda tog nekog, u ovom slučaju mene kao komentatora, upoznaš kroz neku drugu stranu ličnosti. Ono što sam ja, ja sam i prva i druga sezona, to je i četvrta i peta sezona, sve sam to ja. Nisam ja nekakva razlika, niti sam ja nešto pretarano drugačije se ponašalo od svega toga. Ali mislim da, eto, zbog celokupne te situacije koja se izdešavala maltene od samog starta kako je se desilo, su ljudi negde upoznali neku moju drugu stranu, da nisam ona samo veštica koja zna da se dernja za crnim stolom i, ne znam, drugima greške, ukazuje na greške i kaže aha, ti si to, ti si ovako, ti si onako, ti si ono, nego prosto da su negde, da sam ja negde imala mogućnost, nažalost, opet kažem, zbog situacije koja je bila, da pokažem možda neku svoju drugačiju emotivniju stranu i da nisam toliko ono veštica neka. Eto. Hvala, Sandra. 0677-330. Da li imamo nekoga na vezi? Halo, halo. Halo. Dobro veče, izvolite. Dobro veče, Ivane iz Kragujevca. Dobro veče, Ivane. Slušamo vas, imenjače. Prvo pozdrav za tri prelepe dame. Hvala, pozdrav. Ivana, pozdrav za tebe, najbolju voditeljku zadruge. Hvala puno. Za Anu, žao mi je što je ispala ovako rano, pošto je jedno 70% ljudi trebalo da ispadne pre nje. Slažem se. Mada mislim da nije rano, 8 mjeseci, sasvim dovoljno. Ona zadnja dva, samo što se poklali, nisu tamo. Dobro, ali ako gledamo zasluge,
zaslužnija si da ostaneš od mnogih koji su ostali posle tebe. Od koga, na primjer? Ko je to ostao, nije zaslužio? Hajde odmah da mi kažete, zanimam. Pa, po meni, Anđela, Anđelo, Miki, Mensur, Sale Lux, itd., itd. To su ljudi koji po meni su trebali davno, stvarno, a ne da uđu u finale. A ko je vaš favorit bio, gospodine? Pa, Sandra Đedović i tako. I ljudi koji su učestvovali aktivno, čak stari, Dalila, nebitno, ali mnogi ljudi su tu bili radi kadra. Eto, baš pitanje za Sandru, pošto vidim da je ukapirala da je Anđelo dečko koji nije za nju. Tvoje mišljenje o Anđeli, pošto s polja izgledalo da je to devojka koja samo juri kadar, a ne da je tako dobro kao što je, možda ste je videli vi iznutra. Aha, prvo dobroveče, hvala na lepim rečima. Ja sam baš juče, čini mi se, davala intervju jer su me pitali ljudi šta ja mislim sad o ovom njenom odnosu sa Mensurom. Ja sam rekla da apsolutno nemam ništa protiv ljubavi, pogotovo ne protiv ljubavi njih dvoje, kažem, ako se to desilo. Ja sam gledala tu emisiju, nešto malo sam uhvatila te emisije. U toj emisiji mi ništa nešto nije bilo jasno. Bilo je kao da će saopštiti da su u vezi ili da se muvaju, ili da nikad više neće progovoriti u životu. Nešto mi je sve to bilo čudno, onako maglovito. Oni su demantovali, on je non-stop se smeo, pa onda on kao ostavljao je prostor. Nekako je delovalo da ima nešto. Malo mi je nešto tu čudno delovalo, ali Anđela je meni neko koja je jako mi je draga postala za neko kratko vreme. I ono što sam ja negde uspela da primetim kod nje je da nije glumica i folirant. E sad, mnogi ljudi komentarišu da sve ovo što se dešava sa Mensurom sada, da u stvari je zapravo to Anđela, a da sve ono, kako kažu, opet kažem, citiram druge ljude, čednost je zapravo glumila u ono. Ja mislim da to ne mora da znači. Ljubav može da se desi. Naravno. I može ona da bude i savršena, i čedna, i fenomenalna, i pristojna, i vaspitana, i sve to. I onda da joj se desi ljubav sa nekim za koga bismo mi pomislili mu u životu nema šanse da budu zajedno. Pa da se tu desi ljubav. To ne mora da znači da je ona folirant ili da je glumila nešto u zadruzi. Tako da, opet kažem, ne znam, ne poznajem toliko dovoljno, nisam ne ispratila toliko, ali opet kažem, za mene Anđela je bila neko ko nije bio folirant, da tako kažem, u zadruzi. Bila je prosto samo malo drska i bezobrazna. To je nešto što ja volim kod žena koja učestvuje u realitiju. Tako da to je to. A ovo sad što će se nadalje dešavati, verujte mi, sve se kad tad sazna. Svi mi, ne pričamo sada o Anđeli, nju isključujem, svi mi kad tad pokažemo svoje pravo lice. Tako da verujte mi, bilo ko da je od nas folirant, doći će vreme i kada ćemo možda i mi pokazati, a možda i neki drugi pokazati svoje prava lica u koje smo verovali, navijali i ostalo. Ili smo ih mrzeli, a onda se ispostave da su mnogo bolji ljudi od nekih drugih. Tako da, koliko je mnogo 10 meseci ostanka tamo i svega i upoznate nas i na ovakav i na onakav način, toliko je, verujte mi, malo 10 meseci. I da, može da se glumi 10 meseci, sve dok sam nekih ljudi, možda čak i iz nekih prethodnih sezona, da može da se tačno odglumi 10 meseci. U ovom slučaju ne verujem da je to Anđela, tako da, a sad, da li je to Mensur ljubav ili ne ljubav, ili šta će biti, to ne znam. Oni su slobodni oboje. Pa naravno, slobodni su oboje. Evo, komentariš ona Milićina drugarica kao nije trebalo to da se desi. Kako su to drugarstvo? Evo, sad ću ti kažem. Moji drugari iz Zadrugi 4 i 5 su Rijalda, Matora i Đedović. Đedović, naravno, na prvom mestu i to je to. Da. Znači, sve ovo ostalo su mi ljudi koji su mi okej, sa kojima sam dobra, sa kojima volim da provodim vreme. Ja se čujem i sa Mateom i Saša i ne znam i ovako. Razumeš, znači, sve su to ljudi koji su meni prijaju, koji su mi dobri, stvarno bliski ljudi, ovako. Ali moji prijatelji, za koje ja smatram da su mi, mogu u 2:30 da pozovem noću i da kažem, dolazim odmah, nemoj da mi pitaš šta, to je troje ljudi. Tako da, znate, to je ta prijateljstva, kao Milićina drugarica je bila, pa sad sa Mensurom. Jaka, da ne kažem šta. Ivane, jel ste tu još uvek, Ivane? Halo, Ivane? Tu ste. Da. Pogrešno me razumela Sandra. Mislio sam na to da je ona sve u zadruzi radila zbog kadra. Evo jedna situacija. Sedela je pored Đedovića i Sandre.
dok je Milan vodio sa te strane emisiju. Kada je Milan, imamo priliku, vodio dve emisije sa druge strane, gde je sedeo Lepi Mića, ona je se odvojila od njih i premestila tamo na svoje staro mesto. E, ne, grešite, izvinite, moram da vas ispravim. Kada je Milan te nedelje vodio emisiju, ona je još uvek sedela dole, još uvek se nije prebacila kod nas gore. Ona je se tek prebacila kod nas, to jest Đidović i ja smo nju pozvali da sedne kod nas kada je Fran ispao. Tako da, tada, u tom momentu, kad je Milan vodio od ozdo, sećam se tačno kad je bilo, još uvek je ona sedela tu i nije dolazila kod nas. Dođe nekad ono pred krajem emisije, pa sedi čevrlja sa mnom i sa Franom, bukvalno pola sata sat, ali nije sedela zvanično gore. Tek kad je Fran ispao, mi smo je, to je Đidović i ja smo, eto, pitali, dođe sedi kod nas, tu smo. To je bilo tako da, ispadanja Frana. Tako da, to je bilo nakon ispadanja Frana. Tako da, eto, to je samo da vas ispravim da je tako bilo. Ja znam da je sedela gore dve, tri nedelje, pa je onda se to desilo. Znači, baš sam primetio tu jednu situaciju koja mi je onako malo... I čini mi se da nije bila prirodna, ne znam kako da vam objasnim. Da, pa delovala je ona u nekim momentima, ne znam, neko je na podeli budžeta rekao, svaka ti čast da čak i, ne znam, ako je pismo u 12 sati, ti si već našminkana, ti si već sa ravnim leđima sediš. Ali ona je otvoreno rekla da ona trenirala, imala pripremu za zadrugu. Da, ona je otvoreno rekla, to sam ja čula, da ona je negde negirala tu priču o nekom navijanju sata, tačno da ustane na vreme u 10.20, tako ono. Znam da je to neka priča bila u zadruzi. Međutim, ona nije negirala da se prosto bavila time i da je bila svakog trenutka svesna gde se nalazi. Da li mi to možemo da nazovemo traženjem kadra, odnosno gledanjem da si ti u kadru i ovo i ono i, ne znam, vođenje računa o sebi? Pa ne znam baš. Svi mi vodimo računa tamo negde o sebi i malo negde pratimo kadar. Ne u smislu, sad ću ja da ne znam, odjedan put primetim da je kamera na meni i evo sad kao što ja vas gledam u kameru, odjedan put, ako ne znam, na Anije, pa se prebaci na mene, ja sad odjedan put kao ispravim leđi kao... Znate, to je već nešto drugo. A ovako, kada, svi smo mi tamo zbog kadra, na kraju ne bi niko od nas potpisao ugovor da nismo hteli da nešto napravimo od svog života snimajući se 24/7, tako da, ali dobro, mnogi ljudi to pogrešno shvataju. U svakom slučaju, sve da jeste bila zbog kadra, sve da jeste i vežbala i navijala, mislim, navijala sat da ustane u taj i to vreme, donala je sebi najbolje, nije obrukala porodicu, nije obrukala sebe, tako da sve je to donalo dobro, nije donalo loše. Hvala puno. Ili imate još neko pitanje, možda slobodno, tu smo? Ne, ne, hvala. Za Anu Spasojević, ne? Ne, ona je po meni okej bila, pokazala je sebi u pravom svetlu i to je to. Hvala vam puno. Dobro, hvala vam puno, prijetno. Ostanite uz nas do kraja. Ana, šta su ti tvoji kod kuće najviše zamerili tokom tvojeg učešća u zadruzi? Apsolutno ništa. Ništa? Apsolutno mi ništa. Možda malo mama što nisam bila, da, aktivnija je što nisam... A zašto nisi bila? Nekako... Dosta si bila pasivna tamo. Pa jesam, ali znaš kako... Vodila se priča Dalila, car, Dejan. I to se vodilo, konstantno si pričalo samo o tome. I tu su se već uigrali ovi koji su bili baš bliski sa jednom i sa drugom stranom, ne znam, Sandra, Đedović, Mića... I onda su, negde mi je bilo ono, a to će Đedović, to će Sandar, to će Mića, ne moram ja oko toga da... Jer bukvalno se samo ta priča, to je bila glavna priča. Da. Sve ovo sporedno, nešto ajde kao i pravo, ali više toga i fejk, i za kadar, i za sve, mislim... Ko je najviše fejk? Šta da ustanem da komentarišem, mislim, jesam ustajala da komentarišem iz besa i revoltora, ja ne mogu da podnesem tog čoveka, pogotovo šta je sve uradio i kako se i sad i dalje ponaša, mislim, gruja mima. E, žela sam na tu temu da ti pitam tvoj komentar, idemo na kratak blok reklama i posle reklama komentarišem upravo tu temu.